Zahvaljujem, gospodine predsedavajući. Prvo pitanje postavljam predsednici Skupštine, gospođi Maji Gojković. Kada će se Skupština Republike Srbije izjašnjavati u vezi sa imunitetom predsednika Republike Aleksandra Vučića, na koji se Viši sud u Beogradu pozvao u slučaju tužbe Vuka Jeremića protiv Aleksandra Vučića? Dakle, podsjetiću građane da je Vuk Jeremić podneo tužbu protiv Aleksandra Vučića zbog povrede ugleda i časti koje mu je naneo izjavama kada ga je proglasio za vođu međunarodne kriminalne bande lopova i da se sud praktično u ime Aleksandra Vučića, kao da je njegov advokat, pozvao na imunitet, iako je gospodin Jeremić gospodina Vučića tužio kao građanina, ne kao predsednika Republike. U ovom našem poslovniku, u članu 119, jasno stoji da predsednik Republike uživa isti imunitet kao što to uživaju i narodni poslanici u ovom domu. I ovo je jedan neviđeni pravni presedan gde je sud doneo odluku da praktično bude zastupnik predsednika Republike Aleksandra Vučića. S druge strane, ako je on siguran u ono što je govorio, ako stoji iza tih reči, a svedoci smo kako je govorio da se ne plaši suda, da se ne plaši Jeremića, ako je istina to što je govorio, pa zašto lepo sada ne ode na sud, pa neko objasni to na sudu i dokaže da sve to što je govorio je istina, a ne da ljaga i pljuje ljude bez ikakvog utemeljenja. Dakle, govori se o tome da se čovek krije iza suda, iza institucije ovih države, tako što gazi institucije sistema. Em što ne sme da izađe na televizijski duel, ne sme očigledno da izađe ni na sud, nego mu je lako da tako osuđuje, optužuje ljude bez dokaza.